tebe, hvala, tebi oras, hvala, tebi novčić, hvala, jabuka za tebe, dva orasa za tebe, hvala, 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 prošli deco. Što su bili lepi. A jel, mamo, jesu to bili položaji? Da, da. A nas niko ne zove. Pa ja sam vas zvala. Pa ti si nas zvala. Ura kuša. Pa ti si da nije svi u